mnogo ljudi pronaći u ovoj predstavi. Ovo je baš jedna ljudska priča o čovjeku, o njegovim bolima, o pokušaju da pronađe svoj identitet. Tako da mi to svi, u zavisnosti, nije važno koja smo godišnja, koja smo dob, koliko imamo godina, ali svi to povremeno prolazimo, te neke periode kad se gubimo se pa se pronalazimo. Tako da mislim da će baš dosta ljudi moći da se identifikuje sa ovom pričom. Nekako je, za mene je satkana od emocije u potpunosti. Tako da.